Miš Jagoda mi je dala. Pa još jedan. Još jedan. Ako ne dodamo jagode, ne bomo napunili ovo. Tri jagode. Dobro, sad još jedna ide tu. Koliko smo pekmeza napunili, a? E, si vidio? Još imamo 8. Pa dobili smo još prvi gem. I koliko sad imamo? 2, 4, 6, 8. Evo, gotovo. Kaj trebaš ići delati, ne sam da novci sami leti u zrak, nek još i pekme zadobiš, 8 flaša. Koliko smo metli? 40. Sad smo već na 68. I plus ono vode, te kredit. Je, to kaj nismo potrošili. 73 i 15, koliko je to? Tekvin. Kaj je sad? Jedan, možeš jedan udariti. Onda vidiš koliko je tamo. Znači imamo 87 dolara. Evo, idemo do dolje